A hoće li Kurti ukinuti taksi i time pokazati dobru volju da se pregovori nastave? Da se popunjaju tajni fondovi, oni popunjavaju fondove. Zato kod njih vole da dolaze svi oni koji dolazak naplate 200, 300 ili 500 hiljada eura, odnosno dolara. Počeo od Clintona pa naniže. Oni dok napune njihove fondove preko tih crnih kanala, odnosno preko te sive zone, oni će to ukinuti. Ali oni će ukinuti kada oni odluče. Zajednica međunarodna, ni Amerika, ni bilo koji iz Evrope nije zatražio od njih još uvek zvanično da se ukinu. Svi izađu sa optimističkim izjavama, mi se nadamo, one će biti ukinuti. Tako je, mi se nadamo. Ali ta nada traje već godinu i kusur. A nama je rečeno kad su uvedene sankcije, to može u vrh glave par meseci. A to je direktno povezano sa onim upozorenjima koje sam ja iznosio kada sam bukvalno bio marginalizovan zbog govora mržnje. Ja sam rekao, ljudi, a to sam rekao u protekli, znači pre 3-4 godine, ljudi, mnogo više žita i pšenice se vuče prema Kosovu iz Vojvodine nego što je to uobičajeno. Ja sam to nekad pratio, ja to znam. Ćutali su. Albanci su dovukli onoliko koliko im treba da muče Srbiju sad godinu, dve, tri, nije bitno. I razradili su druge kanale za to vreme. Niko nije oskudevao tamo. Srbiju su zgazili, ali su pokazali da mogu Srbiji da urade šta god hoće. Zbog toga što su uvedene sankcije, odnosno takse, nije trebao da bude kažnjen. Nemoj mi da kritikujemo Ramuša. On radi kako smatra da je korisno za njegov narod i tu se stavlja tačka. Ali naši koji su njega loše procenili treba da dođu na tapet ovom narodu. A ne, večito, srpski narod plaća ono što su političari pogrešili. Dokle to više?